Zdravo, čitanje za bliznice. Šta bliznice sad treba da znaju 14. septembra 2022. Želimo jasne i precizne poruke. Bliznici. Šta bliznice sada treba da znaju? Bliznici kreću u akciju i dolazi vreme promjena. Super. Ajmo, vidimo bliznici. Pa, ovih dana, početkom nedelje, mada sada već sreda, imamo potrebu možda da se malo odmorimo, imamo potrebu da nekud putujemo, da čujemo svoje misli, da se malo stišamo. Evo vas, u posljednje vreme možda nije bilo nekog većeg slaganja u ljubavnom odnosu, ali možda imate kontakt sa vagom koja nema baš nameru da odustane od neke svoje krutosti, pa možda i čak neke malicioznosti. Može biti da je nekakva sudska odluka nepovoljna ili da smatrate da će tako biti. Vidjet ćemo šta će karte reći do kraja. Vi ste u dobroj energiji ili imate kontakt sa nekim lavom. Kralj štapova može da označava zaista lava. Možda bude strelac, a meni se čini da je lava. Znači, od mogućih kontakata strelac, lav, vaga. Da vidimo kako bliznici posmatraju. Bliznici kažu da nema tu nekog slaganja, da je s nekim odnos neki došao do tačke u kojoj šestica kupa nam kaže da neko živi u prošlosti, da treba prevazići nešto iz prošlosti, neko je možda razočaran, očekivao nešto od drugih, ali šta nam kaže karta? Trgni se, živi sada i ovde. Stara veza. Ako je moguće da se o njoj ne misli, to bi nam bilo najmudrije. Moguće da neko razmišlja, da neki deo kolektiva blizanaca razmišlja o nekoj prošloj ljubavi. Energija koju niste svesni je energija trijumfa. Šestica štapova kaže da će stići neko priznanje za trud, napređenje, povišica, dobre vesti. Treba pokazati što znamo, bit će priznanja, druži se, pravi na vidiku. Vrlo lepa karta koja također označava i nekakav uspeh i pobedu. Bićemo, nadamo se, zapravo iščekujemo da ćemo se baciti s puno žara na nekakav rad. Neki će biti zaokupljeni stvaranjem. Jer sedmica novčića nam govori o tome da da će zalaganje naše i naš napor moći da imamo neku satisfakciju. Oni će se isplatiti. Govori o dobroj zaradi, tome se nadamo, o solidnom radnom mestu. Karta kaže, budi strpljiv, ovdje još ima da se uloži, stani malo, proceni, ali ovo vredi. Dakle, ovo vredi. Hangman nam kaže da ćemo u ovom periodu morati možda malo da sastanemo i da stvari posmotrimo iz drugog ugla. Hangman također govori o nekakvom žrtvovanju svog vremena, svoje energije. Da nešto bismo morali da se možda žrtvujemo i to će nam stvoriti ta žrtva, naravno, kada u nešto ulažemo energiju. Ta žrtva će našu energiju preusmeriti. Nećemo možda imati vremena da se mnogo družimo, možda nećemo imati vremena za zabavu. Ali ulažemo energiju i to bi trebalo uvijek da se isplati. Ajde vidimo Justice naopako, o čemu se ili o kome radi. A moguće da neki razmišljaju o prošloj nekoj vezi sa nekom vagom. Ali
kao da nemate nešto snage za to. Kao da ste to sada ostavili po strani, kao da je to situacija koja će morati da sačeka neko bolje vreme ili jednostavno smatrate da neko nema dovoljno kapaciteta da vas shvati. Eto, čini mi se da je reč o tome da ne, da vas je neko pogrešno procenio. Vidimo peticu mačeva. Mačeva. A mnogi teže slobodi, nekakvom samostalnim izvođačkim radovima. Možda neki žele da se bave freelance poslom i tu bi trebalo biti izdržljiv. Tu jest sloboda, tu bi mogao da bude i dobitak, ali polako. Trenutno možda imamo neku prepreku, možda treba da uložimo energiju u proučavanje toga, da otkrijemo što god je u pitanju. Možda neko želi da otvori neki YouTube kanal, možda neko tarot čitač, ali samo polako, kažu karte, polako pripremite sve detalje pa onda krenuti. Vidimo hand, vidimo ovu šesticu kupa. Ops, šestica kupa naopako, šta nam ona kaže? Ispunila karta. Ok, vidite, šestica kupa naopako, koja kaže da neko živi u prošlosti, da neko evoluira neku prošlu priču, a treba da budemo prisutni sad i ovdje. Vidimo, šestica kupa, šta nam kaže? Šestica kupa nam kaže da tamo nešto u prošlosti što smo presekli, odsekli, zaboravili, završili, trebalo upravo tako da bude i da je to izbor koji je bio najbolji, znači tu nije bilo pokreta. Da vidimo Hangman. Šta nam on kaže, zašto je reč o zastoju, privremenom zastoju, nekakvom žrtvovanju za neku višu ideju, pretpostavljam. Da vidimo Hangman. Šta to treba da žrtvujemo? Ili zašto smo malo, pa dobro, znači da bismo izbjegli neki problem, nešto što bi moglo da nas uzdrma. Potrebno je da budemo u skladu sa nekakvim, da kažemo, višim zovom. To je verovatno nekakva duboka potreba da čovjek otkrije čime ja stvarno želim da se bavim, u što ja stvarno treba da uložim energiju, šta je to što će mene držati u ovom stanju. A to je stanje, novi cilj je preda mnom, hoću da radim na nečem novom, imam strast za to, imam i snagu, treba nešto preduzeti. Znači, dok ne dođemo do kristalno jasne te ideje, šta je važno, pa važno je da se oslonimo na pravedan sud. Ova karta kaže u ovom položaju ne sudi prerano, ne sudi prebrzo. Judgment naopako bi nas pozivao da uđemo u sebe, mislim da je ovo ovde karta vrlo važno, da uđemo u sebe i da stvarno možda vizualizujemo ili koncentrisano, mentalno radimo na toj novoj ideji. Pa da vidimo šta je savet. Savet je da budemo kreativni. Dobro, to nam kaže jaz štapova, da ćemo tako doći do nekakve istine. I šta je bitno? Bitno je kad to shvatimo da imamo neograničene mogućnosti. Znači, potrebno je vreme da se malo bude u miru i tišini. Dobro vam je energija, znači energija pokretačka, energija stvaralačka. Ovo može biti i poduzimanje nekih novih akcija. Ove dve karte bi mogle da nas upozoravaju na to da treba da budemo stalno u balansu kako bismo donosili najmudrije odluke. Ne vidim neke konflikte, ne vidim početak neke nove veze u ovom periodu. Vidim nekakvo
pokušaj da se stvari izbalansiraju, da shvatimo šta ćemo i kako ćemo. Ajmo još jedan savjet. Šta nam kažu karte za blizance u ovom periodu, na što da se oslonimo sada? Pomalo su možda konfuzne ove karte, ali takva energija. Kreativnost, ponovo. Pa dobro, kada pričamo o ovoj karti, to je druga čakra. Druga čakra zaista ima veze sa asom štapova, to je strast, to je volja, to je takođe i seksualna energija, moguće da se pojavi neka zanimljiva, privlačna osoba koja će u vama probuditi želju, ideju za nečim novim. I šta nam kaže afirmacija? Afirmacija nam kaže: ja sam inspiracija, konstantno plovi kroz mene u svakom trenutku i osjećam se inspirisano. Razmisli šta te inspiriše i čini da tvoja duša sija. Vreme je da se okružiš ljudima koji inspirišu, knjigama, iskustvima ili bilo čime što će uticati na tvoju inspiraciju. Da se osjećaš povremeno da ti je dosadno, da si negde zaglavljen. Šta bi voleo da radiš što bi donelo kreativnu inspiraciju? Što god da te ispunjava energijom, sada je vreme da to uneseš u svoj svet. Kada osjećaš inspiraciju i motivaciju, radost i zadovoljstvo, to je prava stvar. Ovi talasi energije će doneti pozitivnost u tvoj svet, dopuštujući da se osjećaš zadovoljno i da osjećaš svrhu u svom životu. Kada si inspirisan i živiš u toj vibraciji, oni oko tebe takođe pomažu da budeš u tom stanju u kome si prosto i sam na neki način inspiracija za druge, jer ih inspirišeš. Znači, inspiracija, okružite se narandžastom bojom. To bi moglo da podigne taj osjećaj inspiracije.